Oni su pitali, ne, ona kaže generalno kogod da je bilo koji dečko, ja bi izabrala ovaj, tako je. Ja bi izabrala ovaj majku. To je, a šta bi ti da je tebi ja bilo tako? Ti bi majku izabrala. Pa i ti nisi normalna. Pa što me nisi poslušala? Ode i ti nisi normalna. Što se pomirila s njima? Što me nisi poslušala? A eto, znači da i ti misliš isto... Pa prvo kad sam ti rekla ja, prvi razgovor. Dobro. Što me nisi poslušala? Pa nije ni on poslušao. Pa čekaj, što me nisi poslušala nego se pomirila s njima i išla si? Dobro, okej. Okay, znači nisi mene birala? Pa nije ni on. Zato što znaš da ću da te podržim ja. Kao što ni on nije izabrao nju nego izabrao mene u ovoj situaciji. Pa ne, lažite, ustačeve čepi. Pa dobro. Ako ćeš da poveruješ u lažu, onda okej. Okay. Ja te podržavam u tome da se zanosiš u krivinu.